Kompanija Quattro Houses napravila je svetski bum sa specijalnim sistemom gradnje. Pričali smo već, sećate se, i bilo je mnogo vaših poziva i nekih bude i dalje. Tu smo da budemo dobar kontakt između vas i Quattro Houses, ali je nešto mnogo važnije od toga u kakvoj ćete kući samo vi živeti. Važno je da se u Srbiji i radi i gradi. Quattro Houses dobili specijalnu pohvalnu od opštine Stara Pazova za pomoć razvoju ove opštine. Vrlo konkretno. Dobro jutro Jovanu Nikoliću, inženjeru, osnivaču Quattro Housesa i čoveku koji je napravio taj koncept gradnje. U čemu je tajna? Vaša proizvodnja je u stvari na teritoriji Stare Pazove, tako? Jeste, tačno. To je teritorija opštine Stara Pazova, mesto Golubinci, na početku baš, da kažemo, sela Golubinci. I mislim da ćemo sa našom fabrikom zaista pre svega dosta ljudi zaposliti. Fabrika je ekološki potpuno čista, znači apsolutno se ništa ne zagađuje, što je jedan jako bitan detalj za samu fabriku i za stanovnike Golubinaca i opštine Stara Pazova. Šta ste napravili do sada što se tiče, možemo da kažemo, od izuma do proizvodnje? Našli ste strane partnere, uspeli ste vi lično sa kolegama da uradite ono što je trebalo država još davno da uradi? Pa, otprilike. Ja uvek govorim, jednoj državi ministri su tu da pomognu državi. Ali kad pomažu državi, iza te države stoji narod. Jer država ne bi ni postojala da nema tog naroda, jel? Tako da za mene ministri su jedna produžena ruka svih nas, poslovnih ljudi, kompanija koji zapošljavaju ljude, koji zapošljavaju taj narod gde su oni ministri. S te strane, ovog puta sam ja sve preduzeo i ja sam, što se kaže, i sam partner, svi smo, što se kaže, nekako privatnim putem, došli do saradnje. Nije se država javljala da ona posreduje, da ona kaže evo ima zainteresovana ta kompanija iz sveta, da pozovu kompanije, da pozovu druge kompanije, da izvrše prezentaciju naše tehnologije, naše pameti u Srbiji. To država ne radi. Iako su vam svi ministri na sajmu građevine došli i pružili ruku za Jeste, čestitali su, nisu svi oni koji su potrebni i zaduženi, ali zaista jesu i zaista je lep i, mogu da kažem, izuzetno prijatan odjek u inostranstvu za našu tehnologiju. Verujte mi, više u inostranstvu nego kod nas. Sad, da imamo tu sreću da već živimo u Quattro Housesu. Doduše menja se polako, ali i to me raduje. Jako što se menja sada i naš narod počinje da biva svestan. Naš narod nije edukovan dovoljno po pitanju energetske efikasnosti. Šta znači to? Živjeti u jednom takvom objektu. Nije još naš narod edukovan. Recimo ali naši ljudi koji su u inostranstvu, koji rade, oni već jesu. Oni masovno zovu. Oni znaju da je svaki dinar zlatan. I hoćemo da, evo kažemo sada, da ovih beogradskih i u celoj Srbiji 37 ili skoro 40 stepeni. Nema značaja u našem objektu. Da. I nema veze da li imate ili nemate klimu. Kad imate Quattro Houses kuću, onda je to potpuno druga priča. Nema značaja, uopšte nema. Prirodna temperatura negde 20-22 stepena, to je. Zato što je izolacija unutar zida. Tako je, takva je izolacija i tako je smeštena. Znači, ne možete da imate sada vlagu, znojenje, buđanje zidova zbog razlike u temperaturi, pa klima da vam radi po ceo Božji dan. Ne. Dovoljno je, recimo, klima da radi možda 15-20 minuta dolade, da malo zidovi se ohlade i to je mi za ceo dan. I ne samo što je to jeftinije, dakle, nemamo troškove što se struje tiče, nego i sama gradnja mnogo jeftinija u odnosu na klasične materijale, a bezbednije. Nije mnogo, ali je dosta jeftinija. Insistirate na nijansama, pravi ste naučnik. Rekli smo već od 500 evra po kvadratu otprilike se kreće gradnja. Od 500 pa na gore, uvek to kažemo, iz prostog razloga što ne znamo što investitor želi. Ali u principu od 500 pa na gore, ali kada se sve sabere, šta se za taj novac dobije, to je zaista jeftina gradnja. Sjajno. Čestitamo još jednom za nagradu. Planirate da se zadržite u Staroj Pazovi sa proizvodnjom? Naravno. Znate se, ne selimo. Ljudi su zaista sjajni i sama opština sa predsjednikom na čelu, gospodin Đorđe Radinovićem i njegovim saradnicima, znači zaista funkcionišu fantastično. Svaka čast. Ja ponavljam, ovo je primer kako opština treba da izađe susret bilo kom, da li strani ili domaći investitor. Ovo je primer jedne opštine kako treba da funkcioniše i kako treba da radi. Svakim čast. Ali oni su znali kome izlaze u susret. Verovatno, da. Mnogo vam hvala. Jovan Nikolić, Quattro Houses i jedna dobra privredna priča iz Srbije. Nadamo se, bit će ih još.